أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولًا سديدًا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. Kojeg insana u najljepšem obliku stvorio, u njega ima dahnu i s tim imanom ga kaže. Svedočim da nema drugog Boga osim Allaha jednog jedinog, i svedočim da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Draga braću, približava se najbolji gost u godini. I svake godine, ako insan ne zna šta je njegov cilj u svom životu, je izgubio nešto jako. A šta treba insan da postigne na ovome dunjaluku da bi imao uspjeha na dunjaluku i na ahiretu? To je ljubav prema gospodaru i prema poslaniku alejhi salatu wassalam. Kaže uzvišeni Allah dželešanuhu: Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Reci: ako Allaha volite, mene slijedite, i vas će Allah voljeti, i grijehe vam oprostiti, Allah prašta i samilostan je. Ovdje ukazuje Allah dželešanuhu, ako hoćemo da postignemo tu deređu, taj stepen ljubavi prema gospodara, onda trebamo da slijedimo sunnet poslanika alejhi salatu wassalam. Šta znači ljubav prema gospodaru imati? Kaže za vrijeme Omar bin Abdul Aziza, kaže jedno dijete od tabiina, kaže otcu svome, Allah dželešanu voli Omar, kaže otcu sinu, odakle znaš, sinčiću, da on voli njega? Kaže, ljudi vole Omer bin Abdul Aziza, pa mora da ga Allah dželešanu zavolio prije nego što su ga zavolili ljudi. Otac mu reče, istinu si rekao, sine moj. Pa mu citira hadis u kojem poslanik alejhi salatu vesselam kaže: kada Allah zavoli svoga roba, pozove meleka Džibrila i kaže mu: ja volim tog i tog roba, pa ga ti zavoli. I Džibril ga zavoli. Potom Džibril pozove stanovnike nebesa i kaže im: Allah voli tog i tog svoga roba, pa ga i vi volite. I oni ga zavoli, zatim je ta ljubav spusti se na zemlju i takav čovjek bude prihvaćen kod ljudi. Jer je nemoguće da jedan insan
gospodara da ga narod mrzi. Takav čovjek je zavoljen u narodu. Takav čovjek je prijatelj. Takav čovjek je jedan insan koji nikome ne želi loše. Nikome nije na putu. Niko o nikome on ne odgovara. Jer se kaže u jednom hadisu kudsi ovdje se pronosi od Ebu Hurere, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: uzvišeni Allah kaže, objavio sam rat onome ko bude neprijatelj mome prijatelju. Eli. Mi znamo tu riječ, kod nas kaže on je Elija. Pa ako neko kaže za sebe da je Elija, on sigurno nije Elija. Jer jedan čovjek koji je prijatelj, koji je Elija gospodaru, on ne kaže sam sebe od sebe da je on Elija. Ili što se kaže, Walillah. Najdraže čime se moj rob može približiti jesu farzovi koji je gospodar njemu naredio. Kako ti možeš sam od sebe da kažeš da voliš gospodara, a nemaš nijednog namaza? Kako možeš sam sebe da kažeš ja sam u srcu musliman, a ništa od islama nemaš? Jeli što će biti prvo pitano na sudnjeme danu jeste namaz. Pa ako ti voliš nekog insana, recimo zaljubio si se, hoće da se ženiš, pa ti sa njom bi želeo svaki minut iskoristiti, govoriti, pričati preko telefona, a najviše uživo. Pa kako možeš da kažeš da voliš gospodara tvoga, a ti ostane ti čitav dan, ti nemaš vremena pola sata za svog gospodara. Pa eto te pitaš dijete malo i kažeš, evo svaki dan ću ti dati 24 evra, a ti mene samo vrati 50 cenata, jel to fair? Svako dijete će kazat može, ako hoćeš i evra, ajde i dva, i tri, jer ti mene daješ 24. Pa gospodar to tvoj tebe daje 24 sata svaki dan, to je poklon od gospodara prema tebi. Još zdrav, mlad, zelen. I traži od tebe pola sata, i to ne od jedan put, no pet puta na dan po pet minuta. I ti kažeš da voliš gospodara svoga, kakva je to ljubav važna, da ti nemaš za stvoritelja tih pola sata od 24 sata koji je on tebe poklonio. Pa kaže se dani, moj rok mi se približuje nafilama sve dok ga ne zavoli. I kad ga zavoli postane njegov sluh s kojim čuje, njegov vid s kojim vidi, njegova ruka s kojom prihvata i njegova noga s kojom hodi. Kako to možemo razumjeti? Da čovjek neće ići tamo gdje Allah Dželešanu mu je zabranjen. Da čovjek neće čuti nešto od svoga brata kako ga ogovara brat, jer zna li onaj ko ispred tebe ogovara svoga brata, siguran budi da će i od tebe ogovarati. Tebe će isto ogovarati. I normalno uho da neće čuti, oko da neće gledati ono što mu gospodar zabranio, ruka da neće ukrasti, uzeti što nije njegovo i noge koje ga neće voditi ka nekim haram mestima koje danas javno u medijama vidimo koji nas pozivaju na loše. Ako me zamoli u dobu da volit ću mu, a ako zatraži moju zaštitu, zaštitit ću ga. Ima jedna lijepa priča, kaže u Medini je imalo jedno vrijeme gdje nije imalo kiše, suša je bila. I prenosi se da je jedan put u Medinu pogodila suša i svi ljudi rano izutra izašli i učili dovu za kišu. Međutim, kiša nije toga dana pala. Nakon njecije namaza, ja sam odišao u mešćinu i klanjao sam nafilu pored jednog stuba u mešćinu. Onda u neko dobu u mešćinu ušao raščupan čovjek, okrenuo se desno, okrenuo se lijevo. I pošto nikoga nije primijetio, stao je da klanja dva rekata namaza, a zatim je učio dovu i kaže: Allahu dragi, zaklinjem te
dajem spustiš kišu. Zaklinjem te, dajem spustiš kišu. Rekao sam u sebi, ovaj je lud. Kako smije tako zaklinati Allaha, gospodara? Međutim, tako mi Allah, on nije spustio svoje ruke nakon dove, a Allah Dželešanu je pokrenuo oblake kiše palo u Medini. Kada je to video, onaj čovjek počeo plakati, govoreći, moj Allah, ko sam ja da zbog mene spuštaš kišu i da priliš moju dobu? Zatim je klanio noćni namaz, sačekao sabah, nakon sabah namaza otišao kući. Dolazio je dvije noći i na treće noći sam otišao za njim i vidio sam da se radi jednom obučaru, obični obučar. I ti kažeš da je neko manje vrijedan ako nema neku veliku poziciju, ali kod Allaha na jednoj posebnoj deređi. I to radi se o tome da je to bio jedan obučar koga Allah Dželešanu volio. Kada sam ugledao, poselamio me je, kada me ugledao, poselamio me i rekao, dobro, došao ja, Abu Abdullah, želiš li da ti popravim obuć? Ja sam mu onda ispričao da nisam zbog toga došao, već sam zbog njegove dove koje sam vidio. Taj obučar se naljutio jako, da je pokupio sve što je imao oko sebe, ušao u kući i mislio sam da će se razljutiti nakon dva sata. Vratio sam se, komšije su došli i rekli su, šta si učinio našem obučaru? Tražili su ga na svakom mjestu, svakoj kući u Medini, nisu mogli da ga nađu. Otišao je. Jer taj čovjek koji zna da je voljen od gospodara, on se ne fali s tim. On ne dolazi i kaže, ima neki poseban strpi. Jer i taj čovjek nije htio ta ljubav koju dijeli sa gospodarom, nije htio da znaju ljudi zbog čega. Zbog čega učenjaci naši kažu kad ga fali, prvo što kaže, astagfirullah. Astagfirullah, jer prvi koji je iz dženeta izašao, koji je bio iblis, što? Što je rekao jednu riječ. Ena hajru min, ja sam volio njega. Halekte ni mina, o halekte ni ti. Mene si stvorio od vatre, a nego od ilovače. Znači ja sam volio njega. Ja sam iz Sanđaka, ja sam bolji nego ovaj što je iz Bosne. Ne, ja sam bolji nego ona što je iz Turske, šta ti ja znam. Takav čovjek ne može da bude kod Allaha voljen. Jer on misli da je neko i nešto. Nije na ovome dunjaluku što će nas baciti u džehennem, naši grijesi, nego naš kibr. To će nas baciti u džehennemu. Da mi da padnemo gospodaru svome na srećni, to će nas baciti u džehennemu. Jer tko dođe i kaže, mene ne treba namaz, taj čovjek misli da nije ovisan od svog gospodara. I misli da on može sam sebe, niko ne može mu ništa naudi ako on to ne dopusti. Ali onaj koji se uzda u Allah, Dželešanu, nikomu ništa ne može, jer i taj Eulija, Waliullah, koji voli gospodara i Allah, Dželešanu, voli njega, on je čuva. Prenosi se da jednog dana šeta poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa njegovim ashabima i videli su jednu ženu svojim djetetom kraj vatre. Majka nosila djetu u rukama i držala ga dalje od vatre. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao na tu ženu i kaže, vidite ovu majku, vjerujete da ovoj majici da će baciti svoje djete u vatru. Normalno su rekli ashabi, ne verujem. Jeli majka i njezina ljubav, to je poznato. Potom je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, Allah je milostiv prema svome robu, pa to je ženi svojem djetetu. To je Allahova milost. Pa mislite da Allah Dželešanu će nas baciti u vatri, a Allah Dželešanu je nas stvorio i poziva nas. A mi smo tako oholi da nećemo da upadnemo jednom na seđu na nama. Da nismo tako, smo oholi da kažemo, nama ne treba namaz. Dalje se kaže Abu Waqqas, da je pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem koje je imao najveće iskušenje, poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče, najveće iskušenje su imali Božji poslanici, a zatim ljudi slični njima. Pa ljudi slični njima, jer vjernik će biti redovno iskušavan shodno jačini njegovog imana.
Ako čovjek bude jak u vjeri, imat će jača iskušenja, a ako bude slabi u vjeri, imat će i slabija iskušenja. Rob će stalno biti iskušavan sve dok ne bude hodao zemljom bez jedne jedine greške. Jer se navodi, sam sam je rekao, kad Allah Dželešanu zavoli svoga roba, on će iskušavati na ove dunjalku dok ne stane taj rob pred gospodara bez jednog jedinog harama. Jer Allah Dželešanu nas čisti. Šta radi mu'min kad izađe izgubi? 100 euro ili 100 euro. Kaže, inna lillahi wa inna ilaihi rađun. Mi smo Allahom nam se vraćali. To se ne odnosi samo na smrti dok insana, nego i kad izgubiš i metak i nešto drugo. Pa ti tražiš, nađeš pa se zahvališ gospodaru. I Allah za šta ti briše grijeho. A ne nađeš, Allah za šta ti otkupio velike grijehe tvoje. Pa treba da si zahvalan tvome gospodaru. Gledajte što znači milost. Uradiš dobru stvar i zanijetiš dobru stvar. 10 nagrada, 10 puta kos. Zanijetiš dobro da uradiš, a ne uspiješ, 1+. Zanijetiš vašno loše da uradiš, a ne uspiješ, 1+. Zanijetiš nešto loše da uradiš i uradiš, samo 1-. Vidite koliko je ta milost gospodara našeg. I na kraju, prve hutbe, ima jedan mnogo lijep primjer. Imao je jedan ashab koji se zvao Ubej ibn Ka'b, mnogo lona. Ubej je bio jevrej i postao musliman. Allah Dželešanu je kad je spustio suru Al-Bajina, naredio našem poslaniku, alejhi salatu wasalam, da je recitira Ubej. Pa je pozvao Ubeja i kaže, Allah Dželešanu je naredio da ti recitiram suru Al-Bajin. Pa pita Ubej, poslanik sa sem, kaže, počeo plakati, pita je poslanik sa sem još nije počeo, kaže, zašto plačeš? Viće, jer Allah Dželešanu me spomenuo sa imenom. Kaže poslanik, ali im svoja to sram. Kaže da. Ubej je počeo plakati i bežao me. I kaže, ene redi se meni robi. Ja sam onaj koga je gospoda spomenuo sa imenom. Koja je to nagrada? Da gospoda tvoj tebe spomeni sa imenom. Kod stanovnika dženneta. Pa ja to nije naš cilj ovaj dunjalku. Hoćemo ovdje bogatstvo. Šta nam znači to bogatstvo ovaj dunjalku? Ništa. A šta znači kad Allah Dželešanu tebe zavodi? To je bolje za tebe nego ikoje bogatstvo koje ti možda stekneš na ovom dunjalku.